Žao mi je, žao. I, i meni je žao. Još mi uvijek nedostaje. Znam se ispakat za svog Hozima. Hazim. Hozim ime mu jest. S njim sam živila život. Bilo je lošeg, a bilo je više dobrog. Ali taj moj Hozim je bio bolji od ponoravi od mene. Ja sam malo žešća, malo ljuća. Malo je lašći, bio i na pari, bio je tako. Ali dobro, alhamdulillah. Dok smo već bili na snimanju jedne priče u Tokama kod Gradačca, pozvani smo da svratimo kod druželjubive i razgovorljive domaćice koja je izrazila želju da prenesemo barem dio njene životne priče. Kako nam je sama odmah na početku kazala, njen život ne može stati ni u jedan ogroman roman, a kamoli u format jedne od naših priča, i uistinu je tako i bilo. Veoma živahna, raspoložena i prijatna Senija odlučila je podijeliti sa nama nekoliko i tužnih i veselih detalja svoga života, od odrastanja do udovičkih dana. I teško je, u nekoliko navrata mogla sakriti suze kada bi se pričom dotakli njenog rahmetli muža. Dobar dan. I u selam Aleki, ja ne znam. Dobro, dođete. Da. Aleki, dobar dan. Mene zaustavi dole vaša kona. Jest. Na izlazu iz toka. Jest. Kaže, ja sam Šadi. Ja sam Senija. Vi ste Senija. Ja sam Senija. Kukuruz. Kukuruz. Tako sam dobio. Jest. I ona mene zaustavi, kaže, vidjela je kona vas da ste prošli. Ja. Jesu. Što mi kaže, niste poslali? Što rekao, niste poslali to što snimao, rekao tata. Da. Ta brada. Jeste. Poslao ono svi. Tata brada, Srebrenik. Ja. Inače, kako? Evo, pa evo, dobro je. Evo ja došao malo do ovih vaših toka. Pa vidite, I ovo pripada tokama, ja, tako? Ovo, posle table. Ja, prvi toke, ono zgo drugi. Da. Tako se zove na ovdje markašnjim tokama. A kuća vaše kone je prije table za toke. Jeste, ona pripada keretu. To me interesovalo, znači... Ona pripada kere. Ali tu je veoma blizu ste, jel? Veoma, mi smo... Samo tako. Ona mi je ko sestra. Pazite se. Pazimo se, super. To je bila prva osoba koju sam sreo kada sam ulazio u selo. Ja. I ona me je od prilike poslala dalje, putila na neke adrese. Manje više, evo. Ja. I sad kada sam izlazio iz sela, ona ponovo mene... Ona meni biće, prođe, mogla sam se snimit, rekao, ko je prošao, kaže tata broda. Pa što niste je skrila men? Kaže, pa nisam ja znala da, pa jo, rekao, imam roman iz priča, stanek, sad svi je znao da kakav mi je moj život bio. Da. Nije mi bio bojan. Nimalo, jel? Za sad je dobro, alhamdulillah, sad sam prezadovoljna, ali nije bio bojan. Dok sam bila i kod roditelja, kao djevojka, nije bilo bojno. Strožni bili, ljuti bili, urosi sve, ja žena invalid, crca. Imam slike kad sam, da vam pokažem na mobitelu kakav sam... Kad ste bili mali, jel? E, baš ću vam pokazati. Evo, sačkaj ću, ja može. Evo, ovo sam kad sam bila kao djevojka od 15 godina. Smijem, evo. Moja, malo povećajte, smijete. Da. Ja. Prije koliko godina je to bilo? Pa eto, jako imam 69, dan stala. Prije znači 55. Ja, 50, a tako njega, jest. A tako ja. Moglo biti. A kad sam ovu frizuru sam napravila, bila su mi pletenice. Da. Bile mati one u vojke, da sjedim, ne mogu više stajati. A i vi sjedite, lakše vam je. Evo, odmah ćemo. Ja. I kad sam ja bila kao djevojka, išćil me bilo, ne je dala ona šiški, ona tebe opleta, one pletenke ti upleta i pletenice vam. Bilo, to je prijašnje to bilo. I sad ja sam to uzela malo i sad sjekla sebo ti je šiški. Kobejaki. I naknadno, ona je to meni gleda, došla mi je snaha, on je prije necesto, to vi ne znate, ali to je starinsko. I ja dođe ta moja snaha od Amidžije. I ven viče, dajem vas se nija tu necu, da ja hoću materi, pa da viče, jo, ponesem viče, da stavim se. Rako, hajde, on joj, iziđe u hodnik, ne da prid materom skinut. I ja u sobu, ona u hodnik iziđe, njoj skida, njoj da, a ja se ovako potuši maramom, nema marami da ti pokažem. Ako se potuši, vam se zavi. A ona meni viče, a što ti kaže, ovdje ne skide te neci, reko, po što mi fali i Ana? A ona meni ovako za kosu, iza onu maramu. Kad ona meni svukla, kad ona meni punu šaku kose iščupala, kad ona meni stala udarat. O, Bože. Ona je meni istukla, a ja sam bila sva crna.
Samo što sam osjekla te šiške i eto da budem kao ljepša, kao eto godine svoje čine, evo vidio sad frizuru, kako je, to mi je otac napravio, odveo me sutri da on u Gradačac i on je u mene napravio. Sredio vam frizuru? Sredio mi frizuru, otac. Otac je došao na vrata, šta je viči? Rekao, eto, ona ga lomi, Bože, suji, nema šta ne govori, kune, nema šta ne govori. Otac u niđe, nju zasova, šta je u pitanju? Kao ona viče, vidi, kaže, šta je urodila, osjekla viče šiške. Kaže, neke osjekla, aj ti, kaže, iziđi napolje, čuj me nju, otac suji. Ja sam izišla, kad sam se urodila, kada mene zaviku, ja sam učila, kaže, on meni, sutra, kaže, ustani, viknuću te kada ustaneš, a u pola šest autobus iz Zeljine kreto, ja sam iz Zeljine roda. A vi ste, znači, tu blizu? Ja iz Zeljine sam, ja iz Zeljine roda. I sutri žena Rejere, kao će me Boga me šišat na čelo. Ja sam na to išla. Vi ste se bojali neke njegove... Njegove kazne bojala sam se. A njega sam se više bojala, sve odušla je mati više put istukla, nje su nižno bukno bojala. A oca jesam. I sutri dan mi smo sve mene vične na vrotno, a jesi ustala, rekao ja. Ustala sam ja, izišli smo mi u autobus, ugrao, došli u Gradačac. On je do prve frizerke, on je mijenio te frizerke, pa dobro, ono vrijeme nije bilo bužno ovdje, izbora. Kad je on meni viče, onoj ženi, der viče frizuru mi napravi kako nikom nisi napravila viče. A to mi je čovjek i jo. Dobro, ajde doći mi do toga. Ja. Doći mi do toga. Sad ona u me gledao, frizuru mi curci napravi, curci, on mene nešto drugačije zlat nego curci. Napravim curci frizuru kako nikom nije sam napravila. Ona je me napravila frizuru, vjerujte da ja nisam sama sebe mogla prepoznati na onom ogledalu kakav sam. Da je moderna frizura za oba. Moderna. To smo sredili, dođe on. Jel gotovo, jest, ono ploti, hajmo sad iće da ti uzmem obuću. Uzor men cipele, uzor men patike, inače evo sam i nevalidna, nje teško bilo kupiti znaš. Ali smo mi odrodili. Da ste imali problem? Rodila sam se ovako. Problem sa nogom? Sa nogom. Da. Tako se rodila. Nemojte mi zamjeriti, kažete, ništa. Rodila sam se ovako, a ja nisam primijetio. On ovako, pa evo, morate vi pogledati, morate ići snimiti ako hoćete. Kraća noge. Kraću. Ništa. Iđem, ovako zabacujem. Eto, ako hoćete. Evo. Zato nisam imao prijatelj. Eto, moraš, snimi slobodno, vidiš kako iđem. Ali vi isto, evo. Jo, ali ja radim svoj posao, živo živim, djecu izrodila. Sve je bilo, nije bilo baš tako bajno, ali dobro, alhamdulillah. I on je meni kupio ovi materijal da se meni skroje dimije i bluza. I on je odnio toj krojačici i on skrojio da mi skroji mjeru sa mnom, on je otišao. Mi smo to urodili sve. Kad sam ja došla, kad je ta moja mati počela plakat. Viče, nije istina da si ti tu. Kaže on njoj, sad se uvjeri da ona ima oca. Ne daj baš da ona nema viče oca. Šta bi ti rodila? Ti si mati viče. Šta si tu rodila viče? Pa ti nju toliko isto učeš da ti dvije, te, što je svjekla šiškice. Ako sam i jest prirodna, evo i sad, no, samo što sam joj jako ostarila, pa pretežno sam nosila kraću kosu. E sad ostarila pa... Kao što je gore na ovu. Jeste. Enako sam pretežno se nosila. I tako je to završilo i godine po godine je išla. Ja vama kad bi sve pričala, puno bi bilo. Pilo bi roman. Možemo skraćeno neke veće. Neke. Udala sam se prvi put u Biberovo polje. Da. I tam sam našla haos. Tako da. Sam našla grozan život. Gor nije bilo, gore bilo krov, nije bilo plafona. Da. Dol zemlja bila, našla sve krvu, nije normalna. Aj, to je bilo i prošlo, to sam prevazišla. Kasnije dođem ja mater i kažem, ako ja mati više ne mogu to izdržati. Kožno, ja sam to i očekivala od tebe. I oni su došli, pored mene je došao Dajđa i komšija jedan Ređo i prijatelj Husein. To je moje snahe i Nefise i brat imali konja prije. I oni, mi smo sjedili, i ovi smo moja mati i tamo smo po moje stvari ruho da se to vroti. Došli smo, mi to pokupili, došli kući. Koliko ste imali godina? Joj, pa imala sam, išli smo se da se vjenčavamo, ali kada smo išli da se vjenčavamo, nije bilo nikad matičara tog. Imala sam možda 20 godina, jer sa 20... Ja, sa 23. došla sam ovdje za ovog čovjeka. Da, eto, da, da. Što sam sudala. I tako to je prošlo, hajde, ja sam došla, nikom ništa, malo trzavica tamo, vamo i osjehu, i pokućanima i sjehu. Mati je najviše bila. Hajde, i to je prošlo.
I nođem se ja sa ovim čovjekom svojim i ja s njim. To se upoznao, ono da je u armiju. Mene je dolazilo... Znači, vaše je prijezme, kukuruz... Ovdje. Ovdje. Ja, a Goloć je gor u Zeljniću sam bila. Jest. Da, upoznao smo par gore ljudi Golaća. Ja, ono Meira i Hajrudin, što ste nju, to je moja snaha i moj od Amidži. Da, znači... Amidžić. Amidžić mu, jest. Da, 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 da. Ba, ja sam vas baš pratila i gledala sam. I... To je prošlo, s ovim sam poznao, on u armiju ode, hoće on došao na osustvo da se oženi, jo, ne smijem, neću, zašto da slušam tvoje roditelje, volim bi sa svojim da budem slobodna, cura, djevojka, eto. Sačekat ću ja. I on je došao iz armije i došao u meni i mi smo se upoznali, oženili se, došli ovdje, on je meni slagao, rekao je da znaju roditelj njegovi da će on oženiti. Kad smo mi došli... Nije smio kazati. Nije mi smio kazati. Kad smo došli na vrata, tam je bila stara kuća. Ovu smo mi počeli praviti. Njekamo se. I djecu sam tamo u toj kući izrodila i sve. malo je to i smiješno, a malo je i sramota da kažem. Ali eto, kad smo pošli da bojem ti kažem. Taj moj čovjek, momak, otvorao kucao na vrata materi, ona otvori i pustila kupletence joj bile duga kosa. Viče, on nisam joj mama sa ovom. Kako on rekao da nije samo onako samo izviri pa vrotima ples, taj zatvori, ne dao nama u kuću. Žao mi je. I meni je žao. Još mi uvijek nedostaje. Znam se isplakat za svog Hazima. Hazim? Hazim ime mu jest. S njim sam živila život. Bilo je lošeg, a bilo je više dobrog. Ali taj moj Hazim je bio bolji po naravi od mene. Ja sam malo žešća, malo ljuća. Malo je lašći bio i na pari, bio je tako, ali dobro je, alhamdulilo. Što se tiče djece, zadovoljna sam, dobri su mi. Zapamtili ste djece? I sa svojim Hazimom bila sam zadovoljna. Kako ste djece zapamtili? Troje. Dvije kćerke i sina. Da. Imam šestara unučadi. Mošala da kućima. Ja se ne ureknem. Ja da se ne ureknem, mošala. Eto, to je to. Što se tiče mog života, nije bio baš bajan, a nije bio tako ni loš. Zadovoljna sam. Ono što vas nisam pitao, a vaša je prijateljica tako spomenula, kaže ima gore Hanuma, ona ima penziju. Ja. Ona, međutim, jeste li vi radili? Nisam, to je očajka. Naslijeđena penzija. Vi ste bili domaćica? Domaćica sam bila. Je li bilo teško? Pa kako će ne biti teško? Kući, ja što je hran, djecu, težačka kuća bila, zemlje je bilo puno. Svekar bio, svekrva, kasnije se to sve u... Došlo kako trebao i sa svekrvom i sa svekrvom. Bila je više dobra nek zla. Svekrva je bila ljuta, ali ja sam već navikla, taj moj Hazim kaže, nemoj svaku slušat. Da. U jedno viče uho nek ti uđe, u drugo nek iziđe, uglavnom nos dvoje moramo. Dobar savjet bio. Dobar mi je bio savjet. Je li to savjet koji bi vi možda sad... Pa i ja bi sad nekom tako nasavjetala. Da. Da me hoće poslušat. Da ne uzimaju srcu. Da ne uzimaju srcu, to je meni moj čovjek rekao. Da. Nemoj se nija, meni ime se nija. Upoznali smo se, ja. E, sad, on kaže, nemoj uzimati sve sebe. Kad ona zagalao mi, ona nešto ljuta, nešto nije, mi smo nju tako navikli. Mama je moja, viče moja, ali je ljuta i bila je... A i moja, jeste rekli mu ima? Rekla sam ja njem, joj, pa i moja je mene Mari izdala što sam osjekla šišku. Eto, to je to. Teško je palo. To je meni teško palo. Šta se je desilo, niste mi završili taj detalj. Kažete, došli ste na vrata, doveo vas. Ja? Hoće se ženi, a vaša je sve kralu. Zatvorila vrata, nije nam dola. E, mi... U kuću. Ja, sad ti ću. E, sad ja sam ovi... Unišla u... Ne otvorao niko nama vrata. A ja, što se je bilo da se bježi od noš odmah od mladoženje i od momka. A ja njega za ruke. Ako ne bude, ozime, men u kuću nema ni te. Opa! Kaže on, men, nemoj da se sikiraš, sad će to doći na svoje. Ja sam za tebe i nemoj se sekirat. Ja sam, mi smo tako stajali za ova srednja fikra joj ime. Ona otvori vrata i nam viče, hajte što ne ulazite u kuću. Kaže, to je moj čovjek. Pa kako ćemo ići u kuću kad nam ne dao te? Da. Kaže, babo je rekao, ona je suzala babo. Babo je rekao da uđete u kuću. Baš svekar. Svekar. I ja rekao, daj mi, a ja kad sam s njim krenula, bili oni opanci. I sad imala jedna tamo boda i meni su ostali opanci u toj blatu. I on je sa opaljočom našao, to je moj opanak, da ja obujem da ne idem bosa. Ono što bi rekli, zaglibila. Zaglibila se u blato. I ne moram ja, ako sam obula opanke, ali prljave noge.
Rekao, da mi da operem noge, noga, rekao, niće, ja sam u blato zapala. I on joj na vratima, vičem to i zove. Ona mi doda da vodu i opra noge. On stoji i ne ulazi, on dok ja nisam prvo uništio. To za prijateljstvo, nemam uđe. Ja, nemam, i on stoji iza mene, ja opra noge, i ja uniđo. I ja vičem, akšam hajrulo, svekroj, svekroj. Svekrva šuti, ni jedne ne govori. A oni kako su leže na onoj posteljini, niko ne diže ništa, svekar je uzao za poliju i viče men, alo, Rozijulo, kako ste, kaže on, dobro je, kako ste? Rekao, mošala. Kaže, vidim da je mošala. I ona, kako nam sjedi, ona ni jedni ne govori. To zova, starija od toga fikreta. Ona je zalila kahu i oni piju kahu. A svekrva ustade da metne sinu da jede večeru. A ja nisam ni večerala tu noć. Mene nije niko ni ponudio, a jediš njime. I ja stojim, ništa još ne sjedao. Kaže, men svekar, gdje ti, kaže, čeri sjedi. Imam ja s tobom puno nješta popričat. A on je bio oženjen s prvom ženom, nije se još bio razveo. A ja nisam vjenčana s prvim čovjekom. Kaže on, znaš li ti da on ima ženu? Ja najprije pitam mene, imaš li ti oca, roditelja? Rekao, ja. Kaže, vidim kako imaš. On mene tu dočeka, pa stvarno to je bila i glupost tako napraviti nešto u krase idući i sa oma s njim. Mogu me čovjek donjekle dovesti, postaviti, rotit, mašnut me, maš kuće. Ne znaju ni. Ne znaju, ukrala sam se jo. Sačes mi prala materinu veš, unutarnji prostor la naštrik i ta s njim krenuo. I to, i ta s njim krenuo. Taj se detalj bio preskočila. Eto, to sam preskočila detalj. I sad kad smo tu došli, usada ona meće sinu da jede kajmaka i sira. I ljeba krišku. Niko mene ne nudi ništa. Onda svekar mene pitao, imaš ti roditelje, tako tu sam rekla već. Rekao, imam. Kaže, niti imaš ti roditelje, niti imam moj hozim. Što ste to tako urodili? Kaže, moj hozim, njem, babo. Ja kad sam pošao curi, ja sam rekao materi, Marti, šta misliš noćas ako ja dođem s društvom, da ne dođem s ovom, kao da bi se oženio. Da, ona kože ocu, a tad se je prodavao u Bostan, pa je svekar bio s Bostanom, pa kad uđi... Nije bio kući. Nije bio kući. Ja sam to rekao materi, a mati što nije vama prinijela, bobo, nije moja greška. Juj, kad sam popričio na tu svoju ženu. S tobom ću se, kaže, popitat kasnije, žene viće. Bio je ljud, ali je bio dobar, što se tiče svekra. Bio je povratit, ali je bio, bolje je bio... Svekar mi po naravi nek otac. A baš vam je otac? A baš je to napravio mi frizuru i sve, ali je i otac greške je pravio i on je popio, pa et kad se napije, znaš, kad je čovjek pijan, sve šta bude, ali ne mora bude to olje. I tako to je prošlo. Kaže on meni, gdje ti meni, kaže, reci, znaš li da je on čeljen? Rako ja. Da on ima ženu vjenčovnu, rako znam. A šta kaže, misli, a ja sam rekao da ovo, ona nisam ja rekao cura došla za njega. Kaže on, dobro. A znaš ti viće da je on vjenčanu ženu imao, rekao ja. Kaže, a šta misliš sutra da ona dođe da rekli da će se vratit? Ali ti moj čovjek, kome će se, kaže, vratit? Mene neće, jedino moraš će ti se vratit. A meni neće, ja sam sebe doveo ko... To je vaš hazin. To je moj hazin, rekao. Večerajući, jedi. Kidi se ono da ne huje od onog, znaš, depresijoni. Kako mogu kisat nje metni da jedu, on je to pripovedao i presmrt svoju. Ne, to neću više nikad zapraviti. Zamjerio je. Zamjerio je to što... Kao i vi, što ste šiške. Ja, isto tako, ja. I on je zamjerio. Jest. Kažem ja, hajte vi, kaže, jako leste. Pa ćemo sutra vidjeti. Šta će biti? A da te zovem da piješ kahu, ja sam već popio, rekao, ne bi ja ni popila kahve jako. Mene, ja bih rekao, vola gorčiju kahu, rekao, da odmah umrem, da me nema. Neko ovo što sam doživjela. Ne viče tako, ajte vi, kaže, jako leste. Mi smo tam legli. Plačim ja, suza suzu, goni, dragi, hodne što mi nisi kao su. Ne bi pošla ni pošto. Sutra će to, kaže, biti drugačije. Nisam znači temno i zaspala, ja sam sam priplakala. I sutri dan ustajem, a mi čujem ja ustala ona tamo. Čisti pić. Ustado i joj, iziđo joj, vičem njima. Saba hajrilo, svekar viče, alo, Rozijulo, jesi li se nas povala snao? Rekao, dobro je, ostajem, neće me niko dalje. prošlo je neko vrijeme. Malo se
Počesno mi daje nama kuću, svekar je nama pomogu, svekrva, ne mogu rijet. Počeše onda od djeca, rodi se od to moj sin, prvo muško, pa sam rodila onda od zadnju curcu, ovu curcu srednju, pa sam zadnju, to je u Njemačkoj. Lijepo je bilo na mene, ona je kasnije bila tako dobra, slušala me četvera za ona, ona meni nije dala ustat kad se porodi ono znoš. Da, ispoštovalo. Da, ispoštovalo. Ne, govorim kako valjam rijet. Govorim istinu sad. I o to sam sve do sad, ni jednu jedinu riječ nisam slagala, to je živa istina. I babinala se, sve to moja svekrva uvela u red, tamo vam, djeca se odroniše u školu, tamo ga, vam ga, posao težak, hajde žanji klasuru, hajde kupi sijeno, hajde. Sve sam ja to radila, sve sam invalid, meni to ništa nije smetalo. Kasnije mene u komšiluku su zvali, ako imao sam ja se ovo šalt. I danas dovoljno se volim pošao. Ako ima se nija na kupovanju, ćemo i mi. Ako nema se nije, nećemo. Pjevalo se, vrištalo se, jo, bila brza u svečan. I jo, iziđem prvo gorda redke, pa jo, viknem. Aha, pođe od strane, hajte kopajte, niste došli na motike, se naslonili pričaj, pa hajte kopajte, pa ćemo kad iziđemo redke. Ja izađem i odbrojim njihove redke, ja sam započnem drugi i ja sjedim. Da. I ja čekam i opet s njima kad krenemo opet. To je, meni je to bilo divno, predivno mi bilo. Bila sam u društvu, bila sam uvijek veseljak. I kad je kakva svadba i kad je, eto tu sam se uvijek tako lijepo veselila, bilo mi je lijepo. E, pošto mi je čovjek obolio, to imala bi još ta svašta pričat, a u treće veće. Možemo dogovoriti ponovo još jednu priču. Ja, sad ovi, on oboli, on meni piše, počesmo mi, da nam je kuću da riješimo, gor nije bilo zida, ono, svekar i svekrva pomogli su da se počne pravi kuća. I do ove ploče prve. I ozidali smo zidove gor, to je svekar, pomogu i svekrva. Ne mogu gubiti uši. I tako je to prošlo. Živila sam u nekoj zaobludi, u nekom, sve sam mislila, hajde bit će bolje. Danas nije dobro, hajde bit će sutra bolje. Jer sve sam se nadala, rekao, kiša udari pa ne prestane, pa onda sunce usjeo. Tako sam jela, sve se nadala u bolje. I tako sam prolazila život. Djeca odranče se u školu, u osmi, zarati se, pošto je rat počeo, misli ti imao šta više očekivat. Između toga, ja dobi štitnu, onu, na tremošnicama pukla linija, u mene čovjek tam bio na liniji. Moje dijete dođe, joj viče, mama, linija je pukla. Sve kažem, kola pokola prolaze, viče i ranjenici i mrtvaci. I ja sam uzela avdes da klanjam na veče i ja sam, šta je meni bilo, samo srce zadrta i ja sam pala, unesvijestila sam se. Kasnije sam sve došla, djeca oko mene i curca je bila u to. I ona mene umijeva, dođu ja sam, šta je reko meni bilo, kaoš drago, mama je si ti nos pripala, mi kaoš ćeli istražiti kola, ali nije bilo prije kola u selku sad, sad imala svaka kuća kola. Svaka. Ja. Rekao, dobro je mama, nisam je oklanjala. Kad je bilo od nešto jako oko 2 sata popu u noću, nikada ne spavao. Na prozor čovjek ti moj došao kući. Da viče sam ja otvori. Koja viče mi, ja kaže, otvori osam. I on njemu otvori, he, on je blatnjav, on je prljav, on je, kako su puzali, bježali, ravnica, tam tramošnica, to je sva ravnica. Nisi se imao, zašto viče sklonit? Samo jedino sreća što te posla, što te nije pogodilo. I on kaže, daj mi samo viče za časkom, ali ugri viče vode da se okupom i daj mi kaže drugu haljinku. I on kaže, opet moram ići. Kad sam ja zaplakala, dragi, hozi me kućeš opet, da napusti, ne jeđi. Kaže, neću da mi uđe policija pored mene. On je opet otišao, hajde i to je prošlo. Jedno je panjato, jedno je petnisak da ono trajalo. I on oboli mene, zaboli ovi štitno, dobi štitnu, srce. Nervoza, sve je to sa meni sastalo, stres, to je bio tražno stres. I otišli smo mi gor, čovjek otišao, nisam joj tražio da pomoć ovdje, kako se zove, mjesni zajednici, da nam dadne da platimo autobus, da odem u Tuzlu, da viđaju šta je sa mnom. I oni su meni dali tablete, prorodila mi štitna. I počelo mi oko, ovako mi oko bilo ovo desno, od štitne. I ja njem vičem, išla ja u sve apoteke i ja opet sa njem gor vratim doktor. Ne, niđu ti je što je ona mena pisao. Kaže on men, Hozi Malohođić je bio, on je jako u penziji, a njem svako čast. Ja ga izovije stupa, ako bude gledao, ja ga puno salomim, pozdravljam kako hoće.
On men kaže, gospođo, nemam ja lijekova u džepu. Snađi se, ali ako nemaš jedne tog lijeka, nemoj nije nije dvotražiti. A to će se oko povući s Božijom pomoću, ako mi kaže. Tako i bilo, ja odem, tetka mi je bila u Tuzli, odem nju, ona nazove svoju čerku u Srebrniku. Ona je otišla u apoteke i rekla da ima, trebala sam pit Fafistan, Inderal i Apaurin. I to sam ja sve kupila tu u Srebrniku. Ja uspjela sam. Ali 10 maraka, bilo je golemo. Ona kutica, Fafistan. Ja, uhod kad onako puši. Boga mi, kao da će... Snijeg. Pa i vrijeme mu je, bo nekada. Ja, ja. I eto tako, ja sam tu svoju štitnu zaštitila, izliječila. Ja sam nju izliječila samo hormonima. Nije sad vidiš kako dođe mi nekad pa grlo, ono mi znaš. Hvala na razgovoru. Hvala i vama kad ste došli. Djeca su mi super, da su mi zdravi i živi, neka i. A imam te dvije svoje kone, da Bog da one meni zdrave i žive bile. Bilo je trenutak kad sam mislila na ono najgore. Hoćete ih pozdraviti? Pozdravljam i svoju konu Senu, i svoju konu Nozu, i svoju konu Aliju. Imam ja svoje kone, a još sve su mi dobre, ali te dvije su mi najbolje. Da mi nije bilo Sene, ja bi sebi štrik na vrat. Tolikačko je dolazilo od momenta. Ali eto, ona me splahovala, nemoj Seno, nemoj Seno, bit će bolje. Nek su mi zdravi i živi. Hvala. Evo, hvala i vama da mi budete zdravi i živi. Nemojte mi šta zamjeriti. Nemam ja vama šta zamjeriti, ja sam rekla, ona meni kazuje, mogla smo se vidjeti s njim, pa što ga nisi skrenula mene? Ja bi ispričala, evo, nemojte zaboraviti. Neću. Ja.